Sad će. Još je sve za sve, znaš. Nije lako. Šta je, plakala si u studiju, plakala niti, prije što plaćaš. A te briga ko prolazi, jebote. Pa nije on loš čovjek, što prolazi namjerno. Niko se neće radovati suzama tvojim, jesi ti luda žena. Ali oni ne znaju da te loše. Ako mene je bilo loše. Da vidi bivšeg muža posle 12 mjeseci. Nemoj mi pričati o tom kad drugo bio u glavi. Pa dobro, ali sam već imala susret. Zbog njegovih priča, pitanja, potpitanja, laži i svega ostalo. Zato si loše, nisi loše zbog mene ili dvoje. Ne znaš šta jedeš to? Fuj to! Fuj! Se izdići situacije. Ne mogu. Moraš, nema, ne možeš. Ne mogu, nema, ne zato možeš. To. Ovo ugasiti, ja ne li. Ja razumem se, ali ti ne možeš sad reći, ja ne mogu, ja neću ovo, ja neću ono, ja ću da... Ja znam, ti se isplači, sve svoje, ti ne možeš sad se ponašati... Ko... Daj mi ruku. Ajde, hoću, daću, ja tebi ruku, nije problem. Evo kapu. Pale cigarki, nešto. Moraš sebi da pomažeš, ne vredi. Zadnja tome snage, zadnja tome snage. Da se to, da se... Ne mogu, joj, Nora bi u glavi. Nora, te slike. Želim tebi se ti da gledam kako ti plaćaš. Sića, baba. Dobro, šta je tu, je sad, pa nije... Znaš da ko je to napravio za i mame, to govori o njemu. Zadnji babi. Kako je babi? Dobro je majka. Deo. Dobro je poslala Eva za vas kroz ogromnu česticu pismu. Dobro je majka. Sve to sita poslala. Pa dobro, rekla bi ona. Dobro je majka, čovječe. Što imaš sa teorije zavere? Naravno nije sve jedno, ali dobro je. Ne, nego ti od ove njegove priče kako majka nije dobro, kako si ti, ne znam, napolju omražena, loša, ko kaže to? Obole, sam i omražena, ne znam. Ali to nije tačno. Meni treba izaći odavde. Pa izaći ćeš, ali to nije tačno. Kako da izaći? Pa nisi ti najgora, čoveče, bilo u realitiju zemlji. Nemoj se da ti slađu, molim te. Pa doću da te ubedim za to. Nemoj tamo da sluša onaj Ološ, vidiš Lakić. Izve doće ovdje da prođe, da vidi. A što ti razmišljaš sad o njemu? Ja hoću da dođem do tebe. Ako može nekako. Ne mogu funkcioni, sad ti umora. Umorna smo. Ja si umorna. Umorna smo. Spavat. Pet dana. Znam. Ajde, izdići ćeš te si. Hoćeš, moraš, Aneli, moraš. Ne mogu nikoga da očima gledam. Pa dobro, ne moraš ni da gledaš, ajde. Imaš papa, nikoga. Ćeš, spavaš u izolaciji, imaš pap, čim ustaneš i dođeš u papu. Sediš i sediš ovdje. Šta ćeš, ko da moraš gledati neko oče. Šta te briga? Kako mora ima tatu i uvijek mora boja, majku boja. Dobro, ajde.
Šta ćeš njemu, šta ćeš sad? Zašto se da mi djete poprimi su njegovu rara? Ko kaže da će da poimi njegovu rara, čoveče, djete, božica? Moj... Gdje si ti, Mijice moja? Gdje si ti, beba? Ko će to, ko to kaže? Još je mlada, čoveče, imaš tako sad, mala je ona. Devojčica, imaš ti sad razmišljati što će ona da primi. Da razmišljaš o sadašnjosti. Možda zove se Maramicu. Ne, moj sad iđi ići. Neću ići. Neću nigde ići, nije to sam problem. Ne bi volila uopšte da bi ko doće kad tu po izlasku mogu da išta, samo da bi dijete dovedu. Ništa ne bi volila. Ne želim ići kući. Ićeš u Beogradu. Ićeš u Beogradu par dana. Ne želim ići kući. Ima li neku papu? Ima li neku papu? Nema niko, ćeš vidjeti što. Ajmo. Ajde. A bi li otišla uzeti u one... Evo u vukam i pušiti se. Ajmo. Ne mogu i hoću, pa gledaj.